Mora sad, mora druže, pa vidiš ti šta je ponedeljkom kad ideš na spavanje u tri. Evo, majk, ti radiš da bi spavao. Rođo, ja sam ostao na krovu. Još jedan, eto ga. Eto ga, vidio. Eda. Hvala, šta što je, kura. Tuk, ja, gdje se god maknem. Sve je mrtvo. Pa što je ko zna, brate. Evo ga dolazi, dolazi. Ravno tamo, druže, od kazina, od pičke materne. Ko je zdanja da vidi, dalje. Eto, dolazi. Još jedan. Dolazi. Pedu, pedu sve je natar. Dolazi, dole, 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 dole. Nićo, bježo vam, sakrivaj. Niđe puške, ja vidio. A, evo je.